dobrodošli ljudi u novi video. Danas imamo novi challenge, a to je 1 kg keksa od Cookies Sweet Milk Chocolate. Ovdje je gost klipa Gojko. Every second you're not running, I'm only getting closer. Znači kilogram keksa je ovdje, trebalo bi negdje oko 100 komada koliko sam ja brojio ima keksa i ajde krenemo. Keks sam po sebi je veoma ukusan, duše vidjet ću koliko će biti ukusan poslije 100 komada. Dosta vas je pitalo zašto ne snimam, zašto nisam snimao, zašto nisam aktivan i tako ta pitanja. Sada, jeli mogu da duže, a mogu i da skratim. Tako da ću skratiti i reći ću samo nemam više toliko motivacije za snimanje kao što sam ranije imao, jeli jednostavno mi to više ne prija. Mislim, ajde snimanje malo, manje više, ok, ajde. Snimati mogu i sada, ali to je editovanje mirno. To je sve ostalo. Da me ne napadne neko, nije inače tako tu na stolu, ima svoj kasus, okej? Leviathan, don't attack, please. I evo ga, pakovanje je palo. Sad je ostalo još 4 pakovanja i naravno ja se nisam spremio, nisam donao ništa da popijem, tako da lepo je tu. Pakovanje broj 2 kreće. Iskreno, ovo postaje malo teško sada. Ne znam, moji slatki izazovi. Nije meni teško, to je pojedem količinu. A je teško, jednostavno postane previše slatko da bi nastavio da jedem. Čoveče, polako, ne moraš ludet. Ja treba da ludim ovdje koji unosim ovoliko šećera u sebe. Znači kraj, više od 2 ne mogu, znači mislio da se neću pojesti makar 3 pakovanja, možda čak i 4, imao sam iskreno veliko očekivanja, ali ovo je masivan fail. Jebi ga, jednostavno slatke stvari mi ne leže nešto previše, ali iz nekog razloga i dalje pokušavam da uradim slatki challenge, ali jednostavno ne ide. Znači 2 pakovanja, eto tu je moj limit, 400 grama keksa. Što iskreno nije ni toliko malo, ajde dosta manje nego što sam ja očekivao. Duše, ovo treće pakovanje možda mogu da pojedem, ali već sad osjećam ono da ne bi trebalo da idem dalje, zato što je veoma, postoji velika verovatnoća da će im biti užasno loše ili da ću baciti peglu. A iskreno, ne bih hteo ni jedno od ta dva, tako da, nažalost, ovaj challenge završavam ovdje. 2 pakovanja, jebi ga, to je moj limit. Vidimo se u nekom drugom sljedećem challenge-u, verovatno s Lanom, a možda i nečem drugom, ako budemo volje za snimanje kontenta. Do tada, doviđenja.